Pozdrav svi oni ljudi, došli mu na način da igramo Roblox i bežimo od ovog ovdje mjesta. Ne mogu ko njega ništa. Ajde. Što ja to da gledam? Bude. Šta bi? Okej. Znači od ovog ludog mesara bežimo. Što je pušta, brate, ledara? Evo zubi. Šta je ovo? Ušit. Joj. Dobro, sve se vidio. Sad ću ja to da pređem laganice, znači, ko da ga i ne bi. Sad ću da ga pređem laganice. Bot. Ojde. Oj. Ojs. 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 Jesu on njegove zubi ubili? Pa što mi nije skočio? Bože, kliknuo sam. What the fuck? Aha, evo ga. Jedna kocka, druga kocka, treća kocka. Četvrta. Wow, wow. Ode mu glava ispod nogu, ko ono ka pingvin i jaje greje. Ne biš pingvin. Neko jeste, ali mislim da je ja pingvin, mislim da je. Pišite u komentare ako vi znate. Dobro. Ko si ti? A, ne smijem mislim. Idim. Ovo je neki noob. Ovo je robot. Nemam pojma. Sigurno poginuo jedno 25 puta. Checkpoint. Dobro. Ovo neka voda. Šta je? Ovo je voda, nešto jeste. Ajde. Šta je ovo? Ne ulazi. Tačnije, ne smije čovjek duđe. E pa, bullshit, ja ulazim. Iskreno nisam davno igrao Roblox. Niti nikakve prepreke. Tačnije, jesam igrao Roblox, ali nisam nikakve prepreke prelazio, nisam bežao ničega. What the fuck? Satara. Tako zove. Ovo secka. Kako ne pukne daska? Bukvalno prođe kroz dasku. A tebe raskomada na 1000 delova. Šta, meso ne smije? Oj bože, ovo je ne logika. Ovo nema logike da te meso pipne. Šta ako te pipne? Oj bože, ajde, šta je? Ajde. Sve za me otvorite, hvala. Gdje sad? Ovdje sam prvo da treba da se penjem gore, ali ne? Šta je ovo, slanine? Pršut, šta je? Slanine. Ajde. Nemoj biti bolje. Opa. Idemo sad za merdevine. Merdevine, kako se kaže? Merdevine. Mogu ja ovo nekako da dostavim. Kako sam ja ovo? What the fuck? Kako sam poginuo? Nisam dotako. Daj polako. Ajde. Dobra. Wow. Tako korisno od tebe. Ajde. Sad. To jesam.
ne ulazi. Točnije ljudi ne smije ulazi. Checkpoint. Malo sam pao. Mi gore ne smetalo od garaže. I šta je već? Kako su krave? Kako ovo da preskočim? I idem sad na kravu. Kravo da vas vam. Fuck you, kravo. Izdala si me. Ništa onda ću ovako. Wow. Kakva je ono krava? Stava sve neke krave. Pence. 1, 2, 1, 1. Ok. Bum, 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 bum. Čekaj. Ajde. Dobro. Dobro. Ja nemam reći. No, da sam došao taman dole. Uj! Kud ja silazim, jesam ja budala. Ali ako ne budemo uspjeli da preći ovo. Van kamere. Mislim, stopirat ću video pa ću onda da pređem. Da ne bi morao da izvlačim video fazon 20 minuta. Kako nisam sad preskočio? Reći mi na živce. A javljam se kad dođem do tamo glupe krave što pomere oči. Ok ljudi, evo me krave, stigao sam. Znači prešao sam i... Idem sad u kravu. Mislim, čim je zinuo, čim mi izlazila jezik, tako bi mi je nešto logično. Možda vatim. To ono bre, snimamo svi. Imam kravu, da si ne pereš dugo i uopšte. Mislim, naravno. Jer sad se spustim dole. Uvijek koči. Na jabuku, na drugu jabuku, na šargarepu. Onda idemo ovdje. Onda pokupim checkpoint. I onda ovdje kreće nerviranje. Ja. Ajde, sponaj se više. Hoj. Dobre. Idemo ovdje. Hoj. A dobro nije nerviranje. Hoj. Dobro je. Niko se nervirao. Da, pravimo taktiku impetu. Imperator Apexa. Znači ova. Ne znam da li sam ja to promašio. Ili ne znam. Ajde sad ću vidim. Da, nije to. Shit. Onda idemo u sredinu. Ako je opet sredina, mislim idem sredina pa ovo. Ne sredina pa, joj, desno pa levo, tako kažem. Ajde, idi ti. Fuck you. Ajde. Nema nekakva logika. Da nije sredina. Ok, ljudi, prešao sam ono. Poljubljak. Gledajte. Ovo treći put poginem. Malo ovo da pređem. Mislim da stopiram video više. A ja nam se kada pređem. Jobo. Nadam se da sam pobedio. Mislim da sam prešao. I naravno. A ja nam
se kao pređem. Eto, 2 prepreke. Treba mi 10 minuta. Stvario? Ok, ljudi, prešao sam i ove sijalice. Šta je sljedeće? Ok, šta je ovo? Dobro. Ajde. To je sam kralj. Au, prešao sam. To. Ima još. Ja ne znam kako pređem, zašto vidim da je ovo žeticiranje. Ok, ljudi, prešao sam i to. Nemoj treba da moram trčiti. Sad moram da dole. Ovako brže. Ok, i patilo zalaze. Vidiš ti to? Svinčak. Gdje si svinio? Brat moj. Nema se kada priđem ovo. Nema šta pričam. Vidim da je neko brzo trčanje na mene dole. Like i subscribe.